Danas na 100 igra GTA 5 face to face trku. Ovo će da bude jako, jako napeto, a tu su sa nama Impe i Krsko. Jel tako? Tako je. Idemo tako. Lagano. Bravo. Znači, bravo, vrijeme za najluđe GTA 5 trke, tako da ukoliko želite još obavezno napišite dole u komentarima. Ili zadnji ili prvi. Ovo će nema veze. Nema veze, sam da ne padnem na kraju. Piše, vidi, pao sam. Dobar, ja sam prošao. Prošao, dalje idemo, idem Aldi, dalje možda i neću, a možda i hoću. Sve zavisi, drugi sam. Jer ovamo sam ja koji će da. Nemojte. Ej, Krško, nemoj molim te. Nemoj Impe. Ljudi, ja sam pao. Ljudi. Dobro, to je sve ja za ljudi. Ljudi, bravo, nemoj meni Impe. Ja se izmaku da ljudi prođu, aj mene. Čuo da iza tebe sam odmah. Dobro, brate, ništa, ništa, evo ovog sam udario. Impe, nemoj nas, evo idemo mi. Udar tog, Impe. Evo, udario sam Jukija, Jukija. Krsko, hvala. Ja sam tebe raščistio. Hvala. Ja sam tebe raščistio sve, Krsko. Ne. Au, ljudi moji, braćo, ostavite like, ljudi moji, znači, idemo, brat, u jedno, dva, tri lajkića, a može i 15.000. Aj, upravo si, oj, gaz. Nemojte, molim vas, mene udarite. U glavu, molim. Nemojte, ljudi, na kraju me. Na kraju me zeznu. Pa što ovo, pa što ste me zeznuli na kraju? Idemo dalje. Koji ste? Ma, zadnji. Koji ste vi? Koji ste vi? 9. ja, 10. Ja sam 4. Buraz, a drugi checkpoint što je najgori. Nemoj me udarat, molim. Hvala, evo gde je bila. Pa to si ti, majmune. A nemoj, Impe. Pa ti spapak, Buraz. Pa drži se uza zid. On nije fair, brate. Šta bila nije fair? On je tamo, Šone. A? Ja sam na početku, brate. Pa i ja sam na početku, drugi checkpoint. Pa nisi, brate, ja nulti. Lažiš. Izvin, Buraz, molim te, zaznao, ja se sam bacio. Krško, a šta, daj, Buraz, nemoj to rad, nemoj nervirat, Buraz. Jao, idemo, ljudi moji. Jebem. Ma, pipi, ripi, cipi, ripi. Ovo je za pogledalipi. Molim te, Krško, ne bješ. Ja sam uvijek. Ja na kraju pao, ne. Pa ist, dva put, Krško. Ovo nigde nema, ja sam pao. Šuti. Udara Jukija. Neću. Molim te, samo nemoj sad na kraju opet da padni. Udar će me neko, imam loš osjećaj. Nemoj, zeleni, molim te. Nemojte, ljudi, mene ba. Dobro, uspio sam, ne znam kako sam uspio, ljudi. Ne znam kako sam uspio, ovo je previše napito. Udari me lik, namjerno, brate. Pa log što ješte namjerno, nešte slučajno udar. Pa budali, face to face, trka ono će, mislim, kaže namjerno. Logično. Ne, isproć pa maka. Nemoj mene, Impe. Proći ove noći, prijatelju. Bravo, legendo. Jao, ko je ovaj? Koji ste brzo? Izvini, Impe. Udar me kombi, zeznu me na kraju. Bježi, vidi. Nemojte, molim vas, deveti sam. Krško, jes prošao, brate? Ne. S kombije me zeznu. Pa isto, na kraju. Ne, Impe. Dobro. Pa ja sam padem, ljubi. Krško! Pa ja sam padem. Ide, pa idi ti levi desno svoje. Bježte, idim, gdje desno, tu bjež desno, on desno. Jao, Krško, ovdje nam nema nam ravnog ovdje. Ajde, idi Krško. Ne. To, obrli smo ga. Ne Krško, drži, buz. Molim te. Pazi Krško, ima i iza opet, mislim ispred opet kombi. Gotovi smo. Vidi ovo, ovaj rampu dobio. Bože, gotovo, sa rampom. Ja sam, mene nije zeznuo, ali tu je. Nemojte ljudi, molim vas. Nemojte ljudi, mene molim vas, čekaj Impe. Nemoj, Krško, vidim te šta radiš Krško. Isto je uradio. Al išao ti iza ovog da udariš pa da nas on udari. Jes pao Impe? A nije, Rioks me udario, Rioks. Jao bože, ko je ovaj plavi, ja sam zadnji ljudi. Koji ste vi? Jel moguće, koji je ovaj lik? Brate moj. Idemo. Idite od zida, dalje od zida. Ma šta? Ma brate, dalje od zida. Izvinim te, Buraz. Odbio se. Nemoj, molim te, Buraz. Namjerno, slučajno je. Ne, slučajno, Buraz, vjeruj meni. Jao, nema ovamo nikog. Nemoj sad na kraj da pogine. Jao, pa ne mogu da vjerim. Ja sam zadnji. Nabijem ga nogom u glavu. Pa dobro, ti si isto ovo. To u koji nas dvojice. Jesi govori ova u sredini. U, nikog nema ovamo. O, ima Ruz. To sam ja. Nemojte me. Šone, idi do zida ti. Idem do zida, ajde bješ. Tu. Dobro je. O, ali kako ću ja sad proći, ljudi? Gdje se teleportu ispred me?
Dobar. Deveti sam. I skontao sam taktiku. Koju? Jebem ti taktiku. Evo me pade sa kurićom. Eto mi impe odmah iza. Na kraju pade. Nemoj me šone, nemoj me šone. Izvin krško, neću bježi. A nije, ja sam mislio već da sam te udario. Nemoj me, hvala. E, ovog ću, impe. Ovog ću. Nemoj da brav da nas je krško udaro. Kad sam, nemoj zezat. Nije namjerno. Vidi ovog, vidi ovog, bježi. Bježte ljudi. Jao, impe. Vidi ovo, molim ti, kako on mene obori, kako on mene obori. Ja sam najgori, najgori sam. Nisi, brate. Ba, gdje nisam. Hade sam. Koji si, osmi? Ja, koji si ti je spao na kraju? Deveti sam ja. Je spao? A ja šta sam? Bježi, ajde krs. Ajde što, eto ga, očistili se. Pa evo, ja sam ostao na platformi. Aj sad kad rampu uzmem, brate, niko neće prijeći osim nas dvojice. Čisti. Joj, hvala ovom kogode. Ma kako? Nemoj, ne, a što mene udarate, ljudi? Zašto, šta sam vam ja uradio? Šta sam vam ja uradio, braćo? Šta je bilo? Jesi, eksplodira ja. Koji simpe? Ovo su najluđi face to face trgovi. Ne, ovakav face to face niste gledat nikad. Znači nikad, ovo je već meni malo ovu kosti na glavi otpalo. Ajmo sad. Jebem li ti rozu? Izvinjam se. Slutkojno. Ovo, dobro. Idemo ljudi dalje. E, ljudi. Vidi ovog plavog debila. Nemoj krsko, molim te ko boga. Krsko, idem rozi, evo me krsko, ovo sam ja. Ne, si pao, zeleni. Nisam to ja, nisam to bio. A ti zeleni isto. Evo ja sam ovdje sa čovjekom. Krško, udar će me ovaj. Krško, udar ga, molim te. Ne dam. Ma nema, ne daš ti ni meni ni njem. Jao, šta uradi, to! Gaz, Krško, naprijed. Prođi. To, brate moj. To, legendo kralj, vidi, sad rampa, sad ste gotovi. Vidi ovo. Jao, neće ovo Krško zaborav nikad. Brate, moj ovaj na rekvenciji je mene da udari, ovaj najgore liste ga, ovaj sivi. Impe! Krško, ja sam mislio sada da sam rampa, a nisam. Bravo, Krško, svaka čast, odlično, sve čestitam, znači, svaka čast. Šta, jel te oborio, Borat? Super, hvala, druženje. Jel te oborio? Čovjek mene ide. Nemojte mene, a vidi ovaj za... Joj, Rioxa. Igramo zajedno ovdje. Ljudi, help ovamo. Molim te, Bože, da pređem. Molim te, samo ovog da oborim. Ko je ovaj? To ja, brate, ja sam iza tebe. Bo, ljudi, moji sečpop, mislim sečpop, da li sečpop razbija? Ja još do rampe nisam. Jao, ljudi, moji braćo, moja, znači ovo nema nigdje. Napito od samog početka, pa možda i do kraja, idem ja iza rampe i tu mi je nekako najsigurniji. Da mi je rampu samo da dobijem, je, samo rampu. Ne, te je živo. Pip. Da Bog da se uzme. Nemojte, molim vas, ljudi, molim vas, nemojte, a zašto mene morate? Impe, nemoj. Hvala, brat. Koj, to. Vidi ovog plavog, jel moguće, toliki retard. To, idemo ljudi, idemo, jel sad rampa, molim te me, rec. Ja, nije rampa. Krško, koliko ti ispred, majmune? Krško. Koliko ti ispred, brate, koji is? 7 od 12. Daj, brate, nemoj me zezat. Jao, pa meni je tek rampa sljedeća. Bože, sačuvaj. Nemoj snervirati, malo se ne dešava. Ne dešava. Ma ne dešava se, koji sam ja auto sad, pao ljudi. Koji si auto? I dalje. Blažeš, buras. Ti stvarno najgori ovdje. Nisam, brate, nisam deseti, što je najgori. A nis deseti, ja ću biti. To. E, sad ide rampa, valjda ljudi. Sad je red na rampu. Molim te, dođete mi vam. Je li ti sad rampa? E, ide rampa. Ja, tek. Izvinim pe, nisam namjerno, jer sam uspio, nećeš burat, uspio si, bravo. O, izvini, ali slušaj Impe, nije do mene, brat. Jo, Impe, imaš ti do rampe još 3 auta. Nije, tri, burat. Na koliko si posto? Ne znam, ne piše. 9 od 12. Koji je checkpoint? 9. Jao, ljudi. 9. Jao, ljudi. Jao, Šone. Pa ja i sa rampom padam, ljudi, ja sa rampom padam. I to drugi put, 6. sam, koji si ti, Krsko? Drugi. Lažeš da si drugi. Pa piše. Moramo nešto uraditi po tom pitanju. Igramo zajedno, valjda. Pa igramo i zajedno su. Krsko, brat. I ovi s nama, uj, šta sam vam uradio? Nevjerovatno, koliko me puta Krsko, pa najveći neprijatelj mi je nekoliko puta. Uj, bura, slušajte, ljudi, meni dobro nije, halo. Ne, molim vas, me puste sa rampom. Halo, Krsko, koliko si ti posta rampe? Jel, Krsko? Koji ti checkpoint? Kako, koji ja kad sam sa rampom tek? A koji si ti checkpoint? Koji si checkpoint, Šoneba? Ne mogu sad vidit, ne pišem. Možeš. Pa gora levo piše. Ne pišem mi. Pa preci Milo, šta ti piše, konjino jedna. Impe, ne piše mi, znači, because you took too long to pass, ja checkpoint, nemoj me nervirat, majmune. Jao, Bože. Kao meni govori, piše, ne piše, padam peti puta rampom, mrko. A šta te piše, Krsko? 10, 83%.
A što men ne piše, ljudi? E, izgleda sam previše puta pao sa ovom rampom, tako ja sam sad nevidljiv. Teži Riox. Da, ti nevidljiv Šone, znaš? Pa znam, nemoj sad... Ajde Krsko, vozi. Znači sad me niko ne može udarit, a ja opet padam. Još sam rampa. Snajpe meni radi. Dobro, vrati. Ali ljudi, znate zašto je ovo? Oj, ljebe, i... Znate zašto se ovo dešava sa rampom da ne možeš da vidiš, brat? Zašto? Zato što, kao možda smatraju troll. Nemoš stalno. Da, to je dobra stvar. Ko je ovaj? Bože. Ja sam 7 od 12. Kako vi stojite, brate? Ovo je nevjerovatno, ljudi, ja i dalje četvrti checkpoint. Majke ti. Oj, bro, stvaro se najgori. Ne mogu ni do rampe da dođu. Al ko je onaj što me udar? Ja sam 7, nema od mene meda. Ne sačekajte malo. Nemoj prijatelju. Jao, da bude sviđa. Oj, ljebi i bože. Joj, kako sam ovdje taktički prošao. Pa i ti si voto, šta tu brojiš? Nisam. Wow, to si vidio sam ja. Ko je ova iza? Molim te, zašto me udarano? Neću porazbijati, izvinite ljudi, ovo su najluđe, najbolesnije trke za nerviranje po tom pitanju. Ko je ova iza? To, bože, preću ovaj auto, nevjerovatno. Gdje, molim vas ljudi, molim vas. Evo me, peti checkpoint, idemo dalje. Pa stičaš ti mene. Krško, nemoj mene, molim te, a vidi bura, vidim te šta radiš. Pa šta radim? Vidi ovo. Kako sam ja ostao, Impe? Jesto ti nis? Ajde, gaz. Kako ste vi? Nemojte sad, molim vas. Ja ne mogu da vjerujem. Ma šta sam bolan prešao? Isto sam gdje ti. Sedmi. Sedmi, pa ja peti, brate. Uj, ti isto. Ja rekao, ljudi, offlo sam stranu za checkpoint. Zamisli to da sam se vraćao. Prepozam se, znači života. Jao, zeznuo sam ovog trećeg. Zeznuo sam trećeg na kraju. Idemo. Daj, Krško, jes prvi? Jes prvi? Nisam još. Padni koji put, udari koga. Evo, udaram ljudi. Nemoj mene! Neću tebe. A kako ne iš, sliv na mene. Nisam ja prošao. Au, kako me ovaj obari buraz. Uuu, prešao sam i ovaj auto i tu iz treće. Koji si, Impe? 9. Dobar si. Evo rampe, hajte sad. Nemoj mene, Impe, molim te ko boga. Hajde sad da vas... Impe, nemoj mene, ja sam rozi, brate. Impe. Bježi, pa makni se da njih. Pa ne mogu se maknem. To, šut, nisam sad. Vidio ovog Riox-a, nemoj brate. Nemoj, molim te na kraj. Nemoj! Na bog da si. Zeleni, neću ti ništa reći da... Dobro. Ajde Impe, odmah sam iza, brate, molim te mi helpa. Evo, helpam se, ajde iza me. Kad ne pade. Bacio se lika direkt na mene. Najveće govno od čoveka ikada. Ajde, ajde Impe. Koji, bijeli ona, jel? Ajde, to Impe, to brate moj. To, brate! To, idemo dalje. Jes, peti sam. Jao, mogu biti četvrti možda. Koji is, Krsko, koji is? Pa drugi sam, brate. I dalje, koji je auto? Ma ovaj... Kombi. Aha. Jel to odmah posle to kombi, jel? Ne, Impe, udar me lik, udar me, buraz, nisam ja života. Evo, ja sam pao. Dobro. Jel materiti on? A zašto to, Krsko, brate moj, smiješ se, buraz, čujem te, buraz, šta to znači? Nisam znao da je... Kako šta nis znao? Pa ti... Nemojte, ljudi, molim vas, ljudi! Ne može, halo, helpajte! Molim vas, ja ne restartu, radim se! Krsko završio. Eto, borme lik, ja sam majmo. Šesti sam. Ovaj Abu je najgori lik na svijetu, znači ja... Ne mogu da vjerim šta da lik sve. Braćo moja, idemo, ništa sam skirao. Šoni za impet. Šut, Krško, ti završio, jel? Kad počne DNF od brojavanje? Ne impe. Počelo. A boraz, ti skriv. Ti iz brate kriv, nemoj meni brojat, molim. Nije, nego je race end za total race, kontiš. Aha. Vidi ovo. Pa kako si ti, jati? Ne dajmo ovom sa bilim. Tako je on brni, jati. Mislim, dobro, aj brži, logično. Na taj auto već 5 minuta. Ja sam 6. ljudi. Ko? David, ko je 5. Krsko? Ovaj... Ja sam padam, nema od ovog ništa, braće, izvinite legende, izvinite šta je tu. Vidi ovo, molim te, znači, ne mogu da vjerujem. Šta se meni dažava? Ajde, pozdrav. Vidio, opet ovaj. Opet, evo, gledaj, evo, molim te, pa ovo nema, buraz, ovo ne može svaki dan vidjeti. 6. sam, ja ne znam samo kako sam 6. Kad strka završava? Sad ti je da pozadi Abu. Za 30 sekundi. Ljudi, ovo auto ima hidraulku. Gledamo. Vidi ovo mese na koslo. Koji si Impe checkpoint? Koji si checkpoint? Napola trke, sedmi. Molim te.
Ne, dobar. Joj, kako sam onom helpo. Brate, i gledaj ti ovo. Evo ja DNF dob. Jes najgora, 100%. Nema šta. Vidiš, Ane, pa ti ništa bolji od mene. Ništa bolji, DNF ko DNF. Vidi ovog drugi, pa gdje je prvi? Nema ni trećeg, Impe, nije ni treći pa završio. Nema trećeg, ovo je prvi. Aha. Drugi, znači samo dvojica završite ovu trku. Ništa ljudi, like, share, subscribe, ja se nadam da ste vi uživali, ako jeste, posjetite Impetov i Krpskog kanal. Ćao. A mi se vidimo, ajzro, poj.